Retki su naši umetnici koji mogu da se pohvale sa nekoliko stotina dobijenih nagrada širom sveta. Njihovi radovi se nalaze u prestižnim muzejima u Hamburgu, u Varšavi i Parizu. To je deo biografije dizajnera Slavimira Stojanovića, čija je izložba posle Pariza i Londona stigla i u galeriju Beogradskog kulturnog centra, gde smo uz jutarnju kafu pričali o vizualnim umetnostima, porukama koje ona šalje, ali i o breakdansu. Jutarnju kafu ove subote ispijamo u svetu dizajna. Naš gost je Slavimir Stojanović, naš poznati dizajner koji je, moram to da kažem, dobio oko 300 nagrada širom sveta i koji je zaista poznat u svetskim razmerama. Dobro jutro. Dobro jutro. I evo da kažemo, izložba neobičnog naziva koja je privukla veliku pažnju posetilaca. Prvo nešto o samom nazivu. Da, naziv je na engleskom, pošto je ta cela priča bazirana na tom uplivu zapadne kulture na ove naše prostore i što kroz advertising, što kroz dizajn. Izložba se zove You're an idiot, please act accordingly, što znači ti si idiot, molim te, ponašaj se u skladu sa tim. Naravno, ona zvuči uvredljivo za mnoge ljude, pošto ne shvate da je to naziv izložbe, ali suštinski ideja da se naravno napravi jedna ozbiljna provokacija kojom bi ljudima skrenuo pažnju na ono što je tema, a tema je da se svi mi ponekad osetimo idiotima. Izložba je pre svega autobiografskog karaktera. Ovo su situacije u kojima sam se ja osetio kao kompletni idiot u velikom broju životnih nekih situacija i gde sam jednostavno kombinaciji sa svojim znanjem i profesijom kojom se bavim iz dizajnerskog nekog aspekta probao da te neke svoje situacije opet napravim u zanimljivost koja bi ljudima bila pitka, duhovita i laka za razumevanje. Koje situacije baš i sveta reklama i sveta medija od ljudi nekako prave, da kažem, idiote i fabrikuju uvek iste i slične osobe? Pa glavni fenomen je to da smo svi nekako potisnuti u ideju stada, da treba da smo svi iskontrolisani za lakšu konzumaciju, za lakše ceđenje, to malo para što ljudima ostalo i taj fenomen pojedinca u okviru stada je ono što mene najviše inspiriše. Predaješ na fakultetu, šta poručuješ studentima? Oni su, da kažem, mladi i još nisu ugurani u ta stada, bar ne bi trebalo. Pa učim ih da se posvete sebi i da svoj duh jednostavno kontrolišu kroz autoironiju, kroz iskrenu, istinsku ljubav odnose među ljudima, kroz disciplinu, pre svega, kroz savestan svakodnevni rad, može da se daleko dopre, a to su recimo tri stvari koje bi preporučio našoj naciji i celoj da apsolutno daleko češće upražnjavaju. Autoironija, disciplina i ljubav. Radovi Slavimira Stojanovića nalaze se u galerijama širom sveta, u Muzeju reklame i plakata u Hamburgu, Muzeju plakata u Varšavi, Centru Pompidou u Parizu, a dobio je čak više od 300 međunarodnih nagrada i priznanja. Pitamo ga koje su njemu lično najznačajnije. To su te neke nagrade, najveće nagrade u Evropi, recimo Epica ili Creative Standards Award u Njujorku, nagrade na Kanskom advertising festivalu. To su sve tako, da kažem, vrlo glamurozno zvuči kad se kaže. Suštinski je, iza toga stoji ogroman rad i veliki trud jednog tima ljudi koji je iza mene bio da to podrži. Mnogi ne znaju da Slavimir ima i brojna interesovanja pored dizajna i hobije koji su možda malo neočekivani za jednog umetnika. Jedan od tih hobija možete da vidite i ovde na izložbi, a to je breakdance. Kaži nam, ovo si ovde ti. Da. Ti si imao breakdance grupu, ali tako? Jesam, imao sam grupu koja se zvala Belgrade City Crew i bili smo prvaci Beograda 83. 84. baš davno, pre 30 godina, sad kad pomislim. Ali to je bila velika pasija i ja sam stvarno, i kulturno gledano, ja sam stvarno odrastao na hip-hop muzici i na hip-hop kulturi generalno. Ovaj videoklip si snimio specijalno za izložbu? Pa da, ovo je snimljeno pre par godina u Sloveniji za neko moje predavanje na temu koliko je dosadna perfekcija i koliko je dobro da pobrkamo lončiće i da probamo da pravimo ružne stvari jer u njima ima jako puno lepote u stvari. I evo, za kraj ovih razgovora, naše običajno pitanje, to je životni moto, neko ko ima toliko puno interesovanja i ko je toliko uspešan i kod nas i u svetu, svakako ima i zanimljivu rečenicu koja ga vodi kroz život.
moj moto je život nije komplikuj jednostavno. Znači, trudim se da što jednostavnijim stvarima dam neku komplikaciju, a da se to ne primeti na prvi pogled, nego da jednostavno živim skromno s polja, a iznutra bogato. Tako i naizgled jednostavni radovi Slavimira Stojanovića nose snažne poruke razumljive na svim kontinentima, pa će ova izložba posle Pariza, Londona i Beograda stići i do Los Angelesa i Tokija.